ja sam Ines Stara i dobrodošli na moj YouTube kanal. Danas ćemo pričamo o favoritima iz prethodnog perioda. Razmišljala sam da li da budu favoriti februara i marta i delimično aprila, zato što imamo i neke stvari koje sam probala relativno skoro, ali sam rešila prosto da to budu favoriti iz prethodnog perioda. Što se skincare proizvoda tiče, ja moram po prvi put da pričam o ovom ulju od Marakuje na mom kanalu, od brenda Tarte. Znači, ljudi, ovo ulje je apsolutno ludilo, ja sam oduševljena, koristim ga samo noću. Razlikuje se od ostalih ulja koje sam probala po tome što je tekstura gušća nekako, nije za dan. Treba mu vremena, par minuta se upije, nemate nikakav lepljiv moment na koži, ali je koža sutradan kada koristite ovo ulje predivna, toliko nahranjena, toliko, znate ono kad biste štipnuli taj obraz koliko mekano izgleda, e, takva je koža nakon ovog ulja. Ja ću nastaviti da koristim dok god ne budu one baš teške vrućine, tada mi ulje uglavnom ne prijaju. Mislim da je sjajno za zimski period, a generalno za ljude koji imaju možda normalno ka suvoj koži. Što se tiče ljudi sa masnom kožom, u kojoj negde spadam ja kažem, meni jako prija, ali ja nemam onu tipično jako masnu kožu. Krema za lice, koja recimo spada negdje u tu kategoriju proizvoda koje sam probala u poslednjih nekoliko nedelja, je od brenda The Body Shop Nature Rich Daily Moisturizer. Ovo je krema sa organskom šargarepom i ona u sebi sadrži 97% prirodnih sastojaka. Fantastična je. Znači, ja zaista sam za kreme za lice jako izbirljiva. U prvih nekoliko dana sam bila u fazonu, joj bože, ja nemam onu tešku kremu za lice, jer ja obično koristim dve kreme, jednu u svrsi hidratora i jednu kao hranljivu. Međutim, sa ovom vam nije potrebna. Ja sam zaista i kupila čak jednu hranljivu, ali sam u fazonu, nema potrebe da koristim dve kreme u ovom slučaju, zato što je ovo i hidrator i hranljiva krema. Ovo je markica za matira kožu, imam taj osjećaj i fantastična je pre šminkanja kao primer. Ja recimo danas nisam stavljala primer, stavila sam puder preko ove kreme. I ovaj enzimski gel od Maria Badescu, samo što mi ne ispadne iz ruke. Na samom kraju je, držim ga uglavnom ovako, pa su zato ovdje, zato je ovdje sam proizvod. Ima apsolutno drugačije mišljenje sada u ovom gelu u odnosu na period kada sam počela da ga koristim. Ovaj gel ne skida nešto spektakularno šminku, ali on je najsavršeniji gel za čišćenje lica više puta u toku dana i ujutro. Jer nije grub gel, nije ne iritira vam kožu, izuzetno je blag, ali opet s druge strane lepo očisti kožu. Znači, ja zaista sam njega ovih dana i nedelja, koliko već traje karantin, koristila po 2-3 puta dnevno kada izlazim iz kuće. Ja, naprimjer, kad se vratim u kuću, ja operem ruke i lice, posebno još kad nosite i masku. Jako je poseban proizvod i samo morate znati kako da ga koristite. Ne skidajte sa ovim šminku, ali koristite ga najnormalnije ujutro, jako lepo razbudi kožu, kao da je malo i nahrani. I možete u toku dana, koliko god puta hoćete, ovo ne isušuje kožu. Crne maske su nešto što ja jako volim i tu sam također izuzetno izbirljiva, jer postoje jako grube crne maske koje samo mogu da iziritiraju kožu. Crne peel-off maske, isto morate biti jako pažljivi sa njima, ali pored moje omiljene Origins crne maske, ovo je bukvalno u top 3, možda da je opušteno prvo mjesto sa Origins crnom maskom i ja ovu masku sada trošim kao luda, zato što imam osjećaj nekako kad sam u kući kao da stalno nešto držim ruke na licu, ležim na jastucima, perem jastučnice 100 puta, otkud znam, i ovo zaista je samo za te nečistoće. Maska koja nažalost nema kod nas, ja sam je kupila na nekom putovanju i ona je već poprilično potrošena. Zašto ja recimo volim i ovu i Origins crnu masku, to je možda, možda će to biti glup razlog, ali meni je izuzetno značajan. Kada je ispiram, nemam oko sebe crnu baru u lavabou ili u kadi, nego se prosto fino ispira. Nije messy, što bi se reklo. Ne bi ja bila ja da nemam bar jedan proizvod za usne. Ovog puta je to Cookie Dough od brenda Lush, peeling za usne. Ja ne znam se ja pričala o ovome. Sad imam neki flashback kao da je ovo već bilo u favoritima. Ne znam je ako je bilo zaslužio da bude dva puta, jer ja apsolutno ne prestajem da koristim ovaj peeling. Imate ga u Lushu, najbliži nama je
u BiH. Ja sam ovo uzela u Holandiji i ludilo je. Njihovi pirinci su zaista kao kolači ili ne znam, nije neki frapeji, ono zavisi od čega uzmete. I ovaj mi je sad definitivno, bubblegum mi je bio omiljeni, sada mi je cookie dough omiljeni. Zatim imam highlighter koji ne prestajem da koristim. To je highlighter koji sam probala u nekim prvim utiscima od Wet'n Wild'a u nijansi Precious Petals. Evo vidite kako on izgleda, highlighter koji košta manje od 1000 dinara, to je definitivno, i koji ja apsolutno obožavam i koristim non stop. Ja se tako zalepim za neki highlighter i onda drugi ne postoje. A sad već imam njega na obrazima koji ću drugi, ali ja malo ću da dodam. Apsolutno obožavanje Wet'n Wild je od mojih omiljenih drogerijskih brendova. I ovo isto njihova četkica koja mi je zamenila onu lepezastu i super je. Zatim sljedeći proizvod koji imamo je također iz prvih utisaka. Ovo je Giordani Gold Bronzing Powder od brenda Oriflame, koji ja ne znam kako ću vam pokazati, ali sigurna sam da većina vas zna kako izgledaju ove njihove... Ovo je proizvod koji sam nosila, čini mi se, kod sestre na rođendan. Ne znam, znam da sam išla sa tim u Novi Sad, me je ona pitala šta ti je to na obrazima. I kad god stavim ovaj proizvod, ljudi mi daju komplimente i sad ga stalno koristim. I zaslužio je ovaj proizvod da mi bude u favoritima, mislim da mi nikada nije bio u favoritima, a sada je bukvalno jedan od mojih omiljenih korektora. Samo je trebalo da ga stavim u Project Pen i da obratim pažnju na njega. Za Trace Liquid Camouflage u nijansi 005 Light Natural već je na kraju, zato što bukvalno non stop ga koristim. Evo, danas ga nemam ispod očiju, ne znam ni šta sam stavila tu face, čini mi se, jer kao sam u fazonu, ovo je baš svetlo, a ja se još nešto tešim da mi je ostalo boja, boje više nema, nema veze. Uglavnom, apsolutni favorit iz drogerije što se tiče korektora. Rekao bih da je za neki normalan tip podočnjaka ili predela ispod očiju. Jako lepo pokriva, samo ga dobro setujte i apsolutno nemate brige. Ostali su nam proizvodi za telo, za kosu i jedan proizvod za kuću. E sad, što se tiče proizvoda za telo, bit ću brza jer ih ima baš dosta. Znači, imamo dva gela za tuširanje. Ovo je British Rose od Lush-a. Predivno nešto. Znači, bukvalno imam i sprej, on je na samom kraju. Latice koje koristimo za izradu ulja nabavljamo iz tulskog grada Senir, a ručno su ubrane u zoru jer su tada najmirisnije. Eto da znate kada treba da berete ruža. Ako volite miris ruža, kupite rose jam, gel za tuširanje, sprej, fantazija. Ovo je nešto što je mini, a Ines je, zna se, luda za minijima. Body Shop British Rose gel za tuširanje iz advent kalendara. British Rose je kategorija koju sam probala kroz njihove proizvode za negu lica i fantastična mi je bila maska. Sećate se, nikada ništa za negu tijela nisam probala do ovog gela i one kremice za mazanje, ali gel i kremica je super, ali gel je predivan. Znači, ljudi, o Bože, sad tek shvatam da imam dva gela za tuširanje koja su sa ružom. Očigledno imam problem, ali zaista. Recimo, ne znam kako vi, ja miris vanile najviše volim, ne znam da kažem, tokom zimskog perioda, jesenjeg perioda. I onda na tom prelazu na proleće i tokom proleća volim te cvetne mirise, onda tokom leta možda malo idem ka citrusnim i tako to miksam. Jedini miris koji je kod mene apsolutno tokom cele godine je pogađate kokos. Imamo Bissell Beauty Peeling. Ja se jako bojim da ga otvaram i da vam ga pokazujem. Ostavit ću vam njihov Instagram ispod. Ovaj peeling je predobar. Znači, grub do zla boga i hranljiv. I fantastičan je da se radi, na primjer, jednom nedeljno. Ili ako ste kao ja, ili ćete ići negdje na more pa krene da vam se peruta koža, ništa ne radi posao kao Bissell Beauty Peeling, zato što skida tu mrtvu kožu, istovremeno je hrani, ne iritira kožu, isto u sebi ima deliće ruža, ja ne znam šta ima ni sa ružama, morala sam da ga ostavim jer mi sve klizi, sjajan, stvarno sjajan proizvod. Zatim imamo dva proizvoda za negu tela, prvi je Zjaja, ovo je brend koji ja koristim dosta dugo i od njih najviše volim kremu od kozijeg mlijeka za ruke. Međutim, oni su meni poslali paket proizvoda gdje je između ostalog bila i
ova krema za telo i ona mi je trenutno zamenila moju omiljenu Niveu za suvu kožu. Ovo je takođe za suvu kožu, međutim na bazi vode je. I fantastično je upravo sada za ovaj period kada meni prosto nije potrebna više toliko teška krema kao ta Niveina, ali ovo je upravo proizvod koji je savršen kao next step, sljedeći proizvod za korištenje koji hrani kožu, ali nije tako težak. Upravo to što je na bazi vode vam govori da se prilično brzo upija i daje neki sjaj koži. A sad sam prvi put vidjela da piše Illuminating Body Balm. Meka je koža i sve, ali dobijete neki sjaj. S obzirom da ovo nema neki poseban miris, postoje ljudi koji ne vole mnogo mirise u kremama za telo. I kada sam želela da mi i miriše telo, ja namažem prvo ovo, pošto nije teško, to se lepo upije i ishidrira mi kožu. I onda ga kombinujem sa ovim Victoria's Secret Body Lotionom ili Fragrance Lotionom Electric Beach. Predivan je. Znate da sam ja luda za njihovim losionima. Ne znam, pitaj Boga koliko sam potrošila do sada. Svi su mi negde mirisni jako i nikako mi nisu da se koriste sami. Znači ja uvek kada stavljam bilo što od Victoria, prvo namažem kremu koja hrani kožu, a tek onda ovo, zato što to po meni nisu ultra hranljive kreme. To su kreme sa predivnim mirisom koji dugo traje na koži i to je to. Što se tiče proizvoda za kosu, nemam ništa novo da vam kažem. Probala sam neku masku kojom nisam oduševljena, daću joj još jednu šansu pa ću vidjeti ako mi se ne svidi gde da pričam o njoj. A da 1100 dinara sam ne platila, bukvalno ne znam šta mi vide, a kupujem tu masku, baš sam očekivala mnogo nje. Tako da, ono što mi se sviđa, jer ovo je video sa favoritima, je ovo nešto o čemu sam već pričala. Alfa Parf, ampulica, tirkizna, koristim i bez prestanka, sad svih ovih dana i koristila sam na Tajlandu, pokupovala sam gomilu, tako da i to je razlog što ih sad stalno koristim. Pola stavim na moju dužinu, to sam prestala sam da stavljam celu na moju kosu jer nemam kosu do pola leđa. Divna kosa bude posle ovoga, meni se jako dopada i miris, lako se raščešljava, svilene na dodir. Ja volim jako ovaj miris, ne znam zašto, ljubičasta mi se manje dopada i neko mi je rekao da ljubičasta ide nakon pranja kose se ne ispira i probala sam ponovo, mi se nešto nije svidjela, ali imam još jednu i daću joj ponovo šansu jer ovo je dosta povoljno, a lep posao radi i ovo je sjajno realno za putovanja. Ovo sam vam spominjala već, ali šta da radim, kad vam nešto spomenem više puta, znači da mi se dopada. Dakle, Christine's Recovery Balm, ja ovo sada držim tu gdje mi je šminka, jer ja nikada držim šminku i proizvode za kosu i telo, to je na jednu stranu, ona drugo. Međutim, ovo držim tu da me podsjeti da večer pred pranje kose stavim ovaj balm na krajeve. Sad ne mogu da stavim zato što mi je oprana kosa, ali bukvalno ovako nanesem na svaki deo kose, samo recimo odavde na dole. I ja ne stavljam kapicu, dobijete kapicu od njih jer mi je jako lep i prijetan miris i nije masno, ne ostavljam vam ništa, nikakav trag na jastuku. Krajevi su mi predivni, znači ja sad stvarno ne mogu da kažem da mi je potrebno šišanje, šišala sam se ima 2 mjeseca ili 3, nemam pojma. Ja sam plava, meni se zaista vidi kada krajevi pucaju i imam osjećaj da je to zbog ovoga, ja sam i putovala i Tajland i Island i pucala je kosa i promjene temperature, morska voda. Ali zaista, da kucnem u drvo, sve je kako treba. Čim kukam za Sephorom, znači kukam i za Zara Home. Ovo je nešto što, kogod da mi je ušao u kuću, me je pitao, kako ti to kolače praviš, šta će to da se jede? A ono je salted caramel, ovaj njihov miris, tečni miris. Evo koliko je trajalo, do duše, mislim da sam luda. Jer sam držala konstantno ove štapiće, samo sam dodavala nove i menjala. Jer volim kad uđem u kuću da osjetim miris slane karamele. Ne razumete koliko je divan miris. Imam još, čini mi se, 2 mini ova proizvoda i mislim da ću ih sačuvati za jesen. Jer sada već bih ovolila Pure Gardeniju da otvorim. Fantazija. Znači ovo mi je brojan iz Zara Home-a, definitivno. I ljudi, to bi bilo to za ovaj video, nadam se da vam se dopao, možda su malo čudni favoriti ili čudno je i ovo vreme. Dosta toga i može se kupi i ne može. Body Shop ima svoj website preko kojeg možete online da naručite, imamo DM ili Rade, Sephora ne radi, Zara Home ne radi.
Tako je kako je, ja se iskreno nadam da će sve ovo uskoro da prođe. I onda vam snimim još jedan video koji ćete gledati ubrzo nakon što izađe ovaj i onda konačno krećemo sa videima sa šminkanjem. Ljubim vas, čuvajte se.